Dobar dan, poštovane kolege, uvažene koleginice i kolege. Otvaram 8. sednicu Odbora za spoljne poslove. Konstatujem da je u sali prisutno 16 članova Odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Pozdravljam i koristim ovu priliku s velikim zadovoljstvom predstavnike Ministarstva spoljnih poslova i to Miloša Todorovića, VD pomoćnika ministra za Evropsku uniju i gospođu Mirjanu Živković, VD pomoćnika ministra za konzularne poslove. Obaveštavam vas da je 7 članova odbora u skladu sa članom 200... Dobro, prema poslovniku odbor o ovom predlogu i to ništa. Dobili ste 8. saziv sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Da, samo momena. Dobili ste saziv 8. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda i pre samog utvrđivanja ja dajem reč zamenici predsednika odbora, gospođi Marini Raguš. Izvolite. Hvala. Zbog javnosti. Vidite ovaj spisak. Ne postoje ni jedan potpis za zatvaranje ove sednice od članova Srpske napredne stranke. Evo, to je spisak. Zašto ovo govorim? Predsednik odbora, a onda i svi posle njega, gospodin Stefanović, izjavio je da je sednica odbora Skupštine Srbije za spoljne poslove na koje bi danas trebalo da se raspravlja o nacrtu rezolucije o usaglašavanju spoljne politike Srbije sa Evropskom unijom, kao i uvođenju određenih sankcija Rusiji, biće zatvorena za javnost. Iz Skupštine Srbije mediji su obavešteni da će u skladu sa skupštinskim poslovnikom, koja je sazvana za danas, biti zatvorena za javnost. Stefanović je ranije saopštio da je zakazao sednicu odbora na kojoj će se raspravljati o nacrtu, a pritom naveo da sednicu nije ranije zakazivao, jer kako je objavio, čekao izveštaj i analizu Ministarstva spoljnih poslova o usaglašenosti spoljne politike Srbije sa Evropskom unijom, a drugi mediji su preneli, zato što su to odlučili članovi Srpske napredne stranke. Zbog javnosti. Ne može niko uoči sednice na koju se tajnost odnosi da odluči o zatvaranju iste sednice. O tome se odlučuje neposredno pre sednice i o tome, dragi kolegi, odlučuje Odbor za spoljne poslove. Nažalost, moram da konstatujem da je gospodin Stefanović, predsednik Odbora za spoljne poslove, obmanuo vas i obmanuo javnost. Srpska napredna stranka sa svojim koalicionim partnerima je više nego zainteresovana za ovu raspravu. Razloga za to je više, ne bih sad o njim. Svi predstavnici koji nemaju čak članove u ovom odboru, sve poslaničke grupe, iako nemamo obavezu to da radimo, se obaveštavaju o svakoj sednici Odbora za spoljne poslove. Toliko o tome da li Srpska napredna stranka sa svojim koalicijonim partnerima želi bilo šta da sakrije. Pogotovo što su stavovi vladajuće većine o ovim pitanjima dobro poznati. I mi se pridržavamo utvrđene državne politike. Kao što su svima, pa i javnosti, dobro poznati stavovi o usklađivanju spoljne politike Srbije sa Evropskom unijom od strane opozicionih poslanika, takođe poznati. Jer ste imali prilike i u plenumu i tokom svih ovih meseci obaveštavali ste javnost o svim svojim stavovima na tu temu. Dakle, javnost sve naše stavove zna. S tim u vezi, nama je bila samo želja da u okviru institucije suštinski mi samo ponovimo te stavove. Druga činjenica. Mi smo čekali da dobijemo informacije od ministarstva i obaveštenje i mišljenje od Ministarstva spoljnih poslova. Dogovor sa predsednikom Odbora za spoljne poslove je bio da pošto dobijemo tu informaciju, da određeni prostor, ne samo nama, nego svima vama, od 3 do 4 dana, da se mi pripremimo za to, jer složit ćete se, nama su neophodni svi relevantni podaci
da bi o ovoj temi mogli na pravi način da razgovaramo, da debatujemo. Dakle, svima nama, ne samo poslanicima vladajuće većine. I kao što smo to uradili, kolega Stefanović to zna, kada je bilo reči o odnosu Republike Srbije prema situaciji u Ukrajini, takođe smo tražili informaciju resornog ministarstva, ta informacija je bila stepenovana i samo to je bio razlog da se sednica odbora za spoljne poslove zatvori. Ovde nema nepoznatih stavova ni jednog političkog subjekta, niti bilo kojeg predstavnika, bilo koje političke stranke. Svi znamo naše stavove. Ne vidim razlog zašto ste obmanuli javnost, jer sednica, kao što vidite, ja se izvinjavam novinarima na tome, nije zatvorena za javnost. O tome može da odluči samo odbor za spoljne poslove, na inicijativu određenog broja narodnih poslanika, uz odgovarajuće obrazloženje. I o tome govori Poslovnik o radu Narodne skupštine, koji takođe uređuje rad ovog odbora. Stoga, ovo je bilo vrlo važno da se istakne, ovo nije prvi put. Ja zaista molim kolegu Stefanovića da u pripremi sednice malo bolje razmišlja. Ne vidim čemu ovakva zbrka i nekorektno ponašanje prema svojim kolegama. Ja neretko imam utisak da posle uvedenih 8 paketa sankcija u poslednjih nekoliko meseci ovaj odbor se stavlja pod pritisak i članovi ovog odbora sa umišljem da mi ne želimo da govorimo o toj temi, iako se naš stav zna, iako se naša volja zna i mi smo izrazili više puta. Dakle, ili ćemo o ovoj temi da govorimo onako kako to temi dolikuje, ili nećemo govoriti uopšte, pa idemo na plenum. Dakle, mi smo u dnevni red ovog odbora za spoljne poslove uvrstili sve moguće predloge sa inostranim elementom, iako neki nemaju uopšte mesta za odbor za spoljne poslove. O tim predlozima neću da govorim. Neću da ih kvalifikujem, nije moje. Mi smo uvažili sve. Sa željom da se o tome debatuje. Ako je ovo nacionalno i nadpartijsko pitanje, a ne da se stiču jeftini politički poeni tako što se obmanjuje javnost. Izvinite na decibelima, ovo nije prvi put, ovo je već nekoliko puta se ovo dešava. Molim samo da u perspektivi ne brinite, mesto predsednika odbora za spoljne poslove po našoj želji i volji pripada opoziciji, niko vam to neće spočitati ili oduzeti, samo vas molim, upravo zbog vašeg velikog i diplomatskog i političkog iskustva, da se ovo više ne dešava. Nadam se da ćete imati razumevanja, što će takođe moje kolege, koje su vrlo negativno danas konotirane u javnosti, bez razloga, bez argumenta, takođe želeti pre prelaska na dnevni red da uzmu učešća u ovom. Hvala. Da se obraćate, reč daje predsednik. Kolega, molim vas, ne možete da pričate. Molim vas, samo da se razumemo. Molim vas, ne možete da pričate sa mesta dok vam neko nije dao reč. Sve će doći na red, polako. Pa ima neko pozvaniji ovde ko je prozvan, kolega, u svoj uvažaj, ja recimo. Zato što sam direktno prozvan. Pa sačekajte. Pa Bože, gospode. Hvala puno. Dakle, zahvaljujem se koleginici Raguš. Naravno da ćemo odmah dati reč, samo kratko da kažem. Dakle, uz ogromno izvinjenje članovima odbora i onima koji nisu uvaženi kolegama zbog ovog očigledno nesporazuma, ja vas uveravam da nije postojala nikakva namera o tome. Ako je ikom potrebna javnost, to smo mi. Dakle, apsolutno ne vidim kako neko može da objasni motiv predsednika odbora da smisli ovako nešto da bi zatvorio javnost. Ne znam šta bismo dobili time.
Druga stvar, ono, istine radi. Dakle, sve je u redu i svako ima pravo na svoj stav i svoje viđenje i svoj doživljaj ovoga. Dakle, obavešten sam zvanično od strane zaposlenih ljudi koji rade u odboru da je došla ta inicijativa. Po članu 255 poslovnika o radu Narodne skupštine, sednica može biti zatvorena za javnost u slučajima određenim zakonom ako to predloži vlada, što nije slučaj, odbor, što nije slučaj, ili najmanje 20 narodnih poslanika. Predlog mora biti obrazložen. O tom predlogu Narodna skupština odlučuje bez pretresa. Sednice radnog tela, to jest odbora, može da bude zatvorena za javnost na obrazložen predlog najmanje trećine od ukupnog broja članova tog radnog tela. O tom predlogu radno telo odlučuje bez pretresa. Do donošenja odluke Narodne skupštine, odnosno odbora radnog tela skupštine, o isključenju javnosti sa sednice, predsednik Narodne skupštine, odnosno predsednik radnog tela odbora, dužan je da postupa kao da je predlog za zatvaranje sednice za javnost usvojen. Umeđu vremenu je, kao što znate, skinut sa kalendara događaja i sa sajta ne misli valjda niko, zaista ovo dobronamerno kažem, da bih ja kao predsednik ovog odbora ili bilo koji iz opozicije imao tako snažan uticaj da izvršimo pritisak na stručne službe Skupštine da skidu sa sedanja odbora sa sajta, da izvršimo tako snažan uticaj da zatvorimo za javnost o temi, složit ćemo se, barem mi u opoziciji, koja je za nas od ogromnog značaja i za koji želimo da javnost čuje i vidi stavove svih narodnih poslanika i svih političkih opcija. Molim vas, apsolutno ničija namer, govorim u sopstveno ime i ljudi koji su iz naše poslaničke grupe, nikada nije postojala da mi zatvaramo, niti bismo to mogli ljudi da uradimo. Dakle, samo vam kažem, nezadovoljstvo i nerazumevanje koje je ovde pokazano je razumljivo. Samo kažem, nije baš, kako da kažem, dobra meta određena, pošto sam ja zvanično obavešten o tome, i ja sam smatrao da se pridržavam tačke 255 poslovnika Skupštine Srbije i tako je postupano. Naime, ja nikakvu odluku o tome nisam donao, niti sam mogao. Tu odluku donosi odbor, molim vas. Član 255 je potpuno jasan. I ne vidim, ponavljam, onaj politički aspekt, a i ljudski, ako hoćete, zašto bih ja, kao predsednik odbora, jedan od predlagača, tu su prisutni i drugi predlagači, zašto bih ja želeo da sednica bude zatvorena za javnost? Samo to neko da mi objasni. Šta je tu tajni, dijabolični plan Borka Stefanovića da Srbija ne čuje šta se ovde priča? Kad ja mislim da se svi slažemo, a i čuli smo od uvažene gospođe Raguš, da je to potrebno da Srbija čuje i ja sam srećan zbog toga, a verujem i drugi poslanici što imamo puno razumevanje, da je potrebna javnost i da niko ne beži od rasprave, a nikad nije ni bila namera da se beži od rasprave, ako sam ja dobro shvatio predstavnike vlasti, to je više puta rečeno. Dakle, zaista imam puno razumevanje i nemam nikakav, nikakav problem. Pa ne mogu ja, kolega, da isključim sa sajta, razumete? Hvala. Hvala. Zahvaljujem, uvaženi predsjedniče, gosti, članovi odbora, predlagači. Došlo je do velikog nesporazuma i zarad javnosti da razjasnimo. Dakle, uvaženi predsjednik odbora je pročitao iz poslovnika tačno da sednica radnog tela ili ti odbora može da bude zatvorena za javnost ukoliko to zatraži jedna trećina narodnih poslanika i dok se ne donese odluka o isključenju javnosti sa ove sednice, on bi trebao da se ponaša kao da je ona zatvorena za javnost. Problem je što uvaženi predsednik odbora nije naglasio da je on to izneo u javnost. Dakle, ja kao dugogodišnji narodni poslanik i predsednica odbora za evropske integracije sam danas isto bila šokirana kada sam dobila poruku, ja ne bih sada da čitam, izvinjam se, sa svog telefona, ali od novinarke, i ne bih da pravim razliku, od novinarke jednog dnevnog lista koja me je pitala kako ja kao članica odbora za spoljne poslove komentarišem to što je doneta odluka da će sednica odbora biti zatvorena za javnost. Ja sam njoj tačno citirala ove članove i dodala: odluka će se doneti na samoj sednici odbora.
Ja kao predsednik odbora verujem da je uvaženi predsednik dobio vrlo dobru pripremu od naše službe, iskusnih, koji su možda predložili da ukoliko do ovog dođe, to treba da se uradi i da se to stavi na glasanje, onda bismo mi odlučili. Stoga, uvaženi narodni poslaniče, ne možete da dobijete informaciju ranije, jer odluka nije doneta, ali, izvinite, ali... Pa ne može da dođe do informacije o informaciji koja ne koja... Evo. Jasno, sve je jasno. Zato što piše, ako mi dozvolite, pošto sam ja dobila reč. Kolega, molim vas. Zato, kolega, još jednom. Predsedniče, ja imam reči dalje. Znam. Ukoliko je mogu, piše, do donošenja odluke radnog tela. Dakle, mora da se... Da li mogu? Zato što se do donošenja odluke predsednik ovog odbora ponaša kao da je sednica zatvorena za javnost. Ako je sednica zatvorena za javnost, onda ne može da bude informacija na sajtu. Dakle, svi su se delimično... Postoji saziv, to ste trebali da vidite. Postoji saziv, dakle... Čuje oni bez vike. Evo, ako mogu da završim svoju misao. Da, ako mogu da završim svoju misao. Dakle, treba da se ponašamo kao da je odluka doneta, odluka nije doneta. Osnovni problem je što je predsednik odbora izašao u javnost i obmanuo javnost time da je doneta odluka. Nije mi jasno ko je doneo odluku. A sledeći problem je, dakle ja nisam iz Srpske napredne stranke. Ja sam predstavnica Saveza vojvođanskih Mađara koji je u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Ja sam takođe, mislim da je Nedeljnik, pročitala u drugom pasusu vesti da su predlog za zatvaranje ove sednice potpisali, odnosno podneli narodni poslanici Srpske napredne stranke, koji taj predlog nisu podneli. Stoga, bilo je tu više netačnih informacija i obmanjivanja javnosti, ali nadam se da, trudeći da se da iskoristim svoje dugogodišnje iskustvo, da je sada jasno da predsednik odbora nije smeo da izlazi u javnost i da kaže da je doneta odluka, to je bila velika vest, danas pre podne u mnogim medijima, o zatvaranju ove sednice, što inače nije uopšte neobičajeno. Odbor za evropske integracije često ima zatvorene sednice, ovaj odbor često ima zatvorene sednice. Dakle, ni to nije tačno što su određene novinari pitali, zašto bi uopšte tu odluku doneli ako su se do sada zatvarali samo sednice odbora za odbranu i bezbednost. To nije tačno. Ali ne može. Dakle, evo pitam, zbog čega se na sajtu nije pojavila informacija? Juče, evo, kažu mi da je bila, danas nije, evo, kolega mi se kaže, da je 15% se pojavila. Da pitam, ime, koje odgovore, zbog toga što je danas... Ja sam... Ja vas pitam, ime i prezime čoveka koji je ovdje, zbog čega se ova informacija nije od javnosti, samo toliko. Kolega, okay, hvala kolega, sad vam kažem, molim vas kolege, dakle, ja molim prisutne kolege u svo uvažavanje, bili oni članovi odbora ili bili gosti koji nisu članovi odbora, sa punim uvažavanjem, znači molim vas, još jednom, zaista vas molim, sve, ne samo vas lično, ali vas konkretno, nemojte više da se javljate mimo procedure, mimo toga da niste dobili reč. Ne zato što se meni to sviđa ili ne sviđa, već su to pravila po kojima mi u ovom odboru funkcionišemo, ne znam za drugi odbor. Budete li, gospodine, još jednom dobacivali? I budete li pričali bez davanja reči na današnjem zasedanju odbora,
primenit ćemo poslovnik, izreći niz opomena, bit ćete udaljeni, a mi ćemo vrlo brzo nastaviti rad. Ne vi, bilo ko. Je li to u redu? Hvala lepo. Izvolite dalje po prijavama za reč. Samo po prijavama za reč. Samo isključite me. Da, kolega ima po redu. Izvinjavam se. Samo isključite me. Gospođa Pilja, izvolite. Hvala vam. Poštovane kolege poslanici, ja sam sad čula šta ste vi rekli kao vaše obrazloženje. Ja to ne mogu da prihvatim. Vi ste decidno izjavili, Stefanović je rekao za agenciju Beta da su zatvaranje sednice svojim potpisima tražili poslanici Srpske napredne stranke. Gospodine Stefanović, vama se obraćam. Ja bih vas molila da mi pokažete gde je moj potpis za zatvaranje ove sednice. Ukoliko ga ima, želim da se utvrdi kome je potpisao, jer je to krivično delo falsifikovanja. Ukoliko nisam potpisala takav zahtev, kao ni moje kolege, doveli ste ozbiljnu zabludu javnost i kolege poslanike koji su zbog vaše izjave pre ove sednice odbora i držali konferenciju za novinare i govorili da je sramotno kako Srpska napredna stranka zatvara sednice odbora. Pošto to nije tačno, gospodine Stefanoviću, niti smo bilo što potpisali što ste vi izjavili, ne skupštinska služba, nego vi ste izjavili da smo mi potpisali Srpske napredne stranke, direktno ste nas targetirali, da želimo nešto da sakrijemo, želim da čujem vaše izvinjenje u ime svih poslanika i zarad javnosti, zato što ste bezočno slagali. Ja to moram da vam kažem, nije diplomatski, ali slagali ste, i to nije u redu. Doveli ste sve u zabludu i zbog toga se ovde održavaju konferencije za novinare i zbog toga se Srpskoj naprednoj stranci spočitava da nešto želi da sakrije, što nije tačno. To što je ova sednica odbora kasnila, isto je odgovornost predsednika odbora, koji je sam na svoju inicijativu isključio javnost, ali je rekao da smo mi potpisali Srpske napredne stranke da se ova sednica zatvori za javnost. Znači, ako nema mog potpisa, kao i potpisa mojih kolega, zaista želim da mi pokažete gde je moj potpis, ako ga nema, želim izvinjenje javno ovde pred svima. Druga stvar, ovde ste rekli, takođe vas citiram, gospodine Stefanoviću, da niste ranije zakazali sednicu jer se čeka izveštaj analize Ministarstva spoljnih poslova u saglašenosti spoljne politike Srbije sa EU. Ja taj izveštaj nisam primila u materijalu, pa vas molim, ukoliko je pristigao, da možemo da nastavimo sa radom, da ga dostavite, jer kažete da ranije niste zakazivali, ali nije bilo izveštaje. Iz ovoga proizilazi da izveštaj pristigao. Ja ga nemam kao član odbora i želim da ga imam u svom materijalu, da mogu dalje da raspravljam. A pre svega toga, želim javno izvinjenje zarad javnosti i zarad svojih kolega, jer ste nas sve doveli u zabludu, ili da pokažete moj potpis i potpis mojih kolega. Hvala vam. Hvala. Lepo. Kolega Komlenski, izvolite. Zahvaljujem, predsjedniče. Ja ću nastaviti, naravno, pridružujem se zahtevu koleginice Pilje. Želim da vidim, iako sad ne znam, može da se tumači na različite načine, obzirom da sam ja član pokreta socijalista sa liste zajedničke, Aleksandar Vučić. Da li je to bio komentar vezan samo za poslanike Srpske napredne stranke ili uopšte za koaliciju? Ako se odnosi na koaliciju, onda tražim i za sebe izvinjenje, a u svakom slučaju izvinjenje pripada poslanicima Srpske napredne stranke u svakom slučaju i prosto sam šokiran da to već niste učinili kad ste prekinuli koleginicu Marinu koja je dobila reč, da biste ponovo otvorili sednicu, što je takođe kršenje poslovnika. Ne vidim razlog za takvo postupanje, ali očigledno da to pokazuje da je u pitanju ili neznanje ili neodgovornost koju ste pokazali vezano za današnju sednicu. Na tome, ukoliko je potrebna edukacija iz poslovnika, ja verujem da stručne službe su apsolutno u stanju da vam je pruže, da možete to da propratite. A ako ste na nečiju časnu reč prihvatili informaciju da postoji nekakav navodni zahtev o zatvaranju sednice, a da to niste proverili, onda to
je izuzetno neodgovorno sa vaše strane, neodgovorno obzirom na to koliko vremena ste proveli u politici, koliko vremena ste proveli u diplomatiji, tako da je to za mene vrlo upitno. I obzirom da ste već dva ili tri puta govorili o tome da ste obavešteni da takav zahtev postoji, ja vas molim da stil koji je kolokvijalno ovde među nama kolegama posle sednice na kojoj ste odbili da kažete ko je to rekao da Dragan Marković Palma nije podobna ličnost da bude predsednik grupe prijateljstva sa Austrijom, nazvali taj stil maca diskrecija. Ja vas molim da danas ne idete u tom stilu, nego da bar ovde jasno i glasno čujemo ko je to navodno vas doveo u zabludu da takav zahtev postoji. Iako je apsolutno jasno da neko ko je predsednik odbora za spoljne poslove je morao da dođe na vreme, da se pripremi za sednicu, da pogleda materijal, a samim tim i da izvrši uvid u to šta je pristiglo za današnju sednicu. Znači, mi ovde imamo situaciju da smo apsolutno sigurni da zahtev za zatvaranje ove sednice za javnost ne postoji, to je nedvojbeno, a pitamo se postoje li i odgovarajući preduslovi da se ova sednica uopšte drži. Jer dokaze o tome u materijalu nemamo. Ovo zaista ni malo ne podseća na ozbiljan pristup svemu ovome. Ja ne znam čemu žurba da se ova sednica zakazuje na ovakav način, sa ovakvom pompom, medijskom, lažnom, neistinitom, namerno spinovanom, sa nedovoljnom dokumentacijom očigledno. Ne vidim uopšte nikakvu potrebu da se to dešava. Ili neko ima ozbiljan problem ukoliko to ne bude učinio po svaku cenu. Meni to liči na tako nešto, ali da ja ne odlazim dalje neosnovano u izlaganju, u izražavanje raznoraznih sumnji, da ih ne širim dalje, jer mogu trajati poprilično dugo, mislim da ovo što ste učinili vezano za današnju sednicu je nešto što treba, ne dovodeći u pitanje ovo što je koleginica Raguš rekla, da mesto predsednika odbora pripada opoziciji po dogovoru koji je postignut, ali da vi ozbiljno preispitate da li ste vi osoba koja je u stanju, sposobna i koja može da vodi odbor za spoljne poslove. Ja lično mislim da bi bilo vrlo fair, vrlo korektno da vi ponesete ostavku i da neko drugi iz opozicije ko će voditi računa o procedurama, protokolima i ne zloupotrebljavati to, nastavi da radi ovaj posao dalje. Hvala. Hvala. Čekajte, samo moment. Nešto vam se nije ovaj... Jel se sad čujemo? Da, prvo da se osvrnem na jednu neistinu koju je kolega Jerković rekao, da sam mu ja rekao da je se pojavilo danas na sajtu da se sednica održava u jedan sat. Ja sam kolegi pre početka ove sednice rekao da od momenta, pošto sam član odbora, od momenta kada sam dobio saziv za ovu sednicu, ušao sam na sajt i od tog momenta svakog puta kada sam proveravao, a i prijavljen sam inače na bilten Narodne skupštine, pa svake večeri dobijam, kako se zove, obaveštenja o dnevnim aktivnostima koje se dešavaju u Narodnoj skupštini, i u tom biltenu od sinoć je stajalo da se sednica održava, tako da je izrečena jedna neistina na moj račun, tako da molim kolegu da se izvini zbog toga. Što se tiče samog saziva, odnosno ovog brzinskog, ja bih tako rekao, sazivanja sednice, pre svega hoću se osvrnem na ono što je i predsednik rekao u svojoj izjavi, da će sednicu zakazati nakon što dobijemo izveštaj Ministarstva spoljnih poslova. Kao što i moja koleginica Biljana Pantić-Pilja rekla i
navela da nije dobila materijal. Ja moram da ponovim takođe kao član odbora za spoljne poslove da još uvek nisam dobio materijal, te ukoliko predsednik odbora ima materijal da nam dostavi kako bismo se upoznali s istim i kako bismo mogli na još kvalitetniji način da diskutujemo o ovoj temi. Što se tiče današnje izjave takođe predsednika, ja mislim da to ni na koji način nema smisla, jer je javnost, kao što su i moje kolege rekle malo pre, obmanuta, da smo mi članovi Srpske napredne stranke, odnosno članovi odbora za spoljne poslove, potpisali da se sednica zatvori za javnost, pa ja pitam predsednika gde je taj potpis da nam pokaže. Pošto niko od nas to nije potpisao, mislim da je u redu da se izvinite i da ovakve stvari se više u budućnosti ne dešavaju. Eto, toliko od mene. Gospodine predsedniče, kolege poslanici, moram da kažem da je ovo što se danas desilo svojevrsni skandal. Najpre da vas upoznam da sam član odbora za spoljne, ranije inostrane poslove od 1996. godine, znači od državne zajednice Srbije i Crne Gore. Menjali su se predsednici odbora i dešavalo se i da predsednici budu odbora sa ovakvim ili onakvim znanjem. Međutim, koleginice Raguš, izvinite, ali bez obzira na to što je do danas zvučalo javnosti ili poslanicima, kao što ste vi rekli, da kolega Stefanović ima dobro političko i stručno znanje, dovedeni smo u sumnju da je to tako. Najpre, neverovatna izjava da stručne službe mogu da obaveste javnost da je sednica odbora zatvorena. To nikako ne mogu da urade stručne službe. Šta god ko da uradi u nekoj stručnoj službi odbora, jedino što je validno je izjašnjavanje narodnih poslanika. Pokazala vam je koleginica Raguš, time dakle potpuno obmanuta javnost, da nijednog potpisa nema. Pa valjda vi kao čovek od takvog iskustva znate da stručna služba to ne može da uradi. Informacija o tome da će ovaj odbor biti sazvan je postojala na sajtu Narodne skupštine Republike Srbije. Samo tišina dok ja govorim, naše ćete možda i da naučite, pa posle ćemo da vidimo dalje. I ono što je najvažnije, gospodine Stefanoviću, vi ste obmanuli i javnost i druge narodne poslanike, valjda i želje još od, čini mi se, jula meseca. Sednica je prva i konstituisanje Skupštine je bilo 1. augusta. Nekog jula bila je, znači, visoka temperatura, da li vam je vrućina udarila u glavu ili šta je. Dali ste izjavu svim medijima, dakle, još niste bili ni potvrđeni narodni poslanik, niti je konstituisan ovaj odbor, niti ste bili izabrani za predsednika odbora, evo, sećaju se kolegi iz opozicije, svi mediji su objavili, da ja sad ne tražim ovde, neki su me zvali da to komentarišem, čudila sam se čudu, Borko Stefanović u julu mesecu, još nema konstituisanog saziva, zamislite, niti izabrana vlada, kaže, odbor će da razmatra sankcije koje treba da se uvedu u Ruskoj Federaciji. Da li je to normalno i da li je to odgovorno kao prvo? Ja sam onda rekla, pa znate šta, čudno mi je, valjda Borko Stefanović zna kao čovek koji je bio na određenim funkcijama, nisam htela da kažem da ste vi neki birokrata koji je zaboravio na postupke po zakonima, nego sam vas uvažila kao kolegu političara koji treba da bude potvrđeni poslanik, valjda zna kakva je procedura. A da bi javnost znala, ja to zbog javnosti govorim, a ne zbog kolega ovde prisutnih, a znate i vi to, gospodine Stefanoviću, o tome su napisane mnoge studije, mnogi studenti danas na pravnom fakultetu, na političkim naukama, je li tako, Stefane, možda spremaju ili master rad ili doktorski rad na osnovu toga kakva je regulatorna uloga Skupštine Srbije u odnosu na spoljnu politiku vlade Republike Srbije. To znači svaki student
pravnog fakulteta i fakulteta političkih nauka zna. A zamislite, tek narodni poslanik i predsednik odbora. E, kakva je uloga Narodne skupštine i kakva je parlamentarna praksa? Ne možete vi veljde tako usko da gledate, gospodine Stefanović, morate da imate jednu širinu kao veljde političar od znanja i sa nekim diplomatskim iskustvom. Zato sam se ja vratila na 96. godinu. Dakle, parlamentarna praksa je takva da se poštuje Ustav ove zemlje i Zakon o Narodnoj skupštini i, što je najvažnije, tu su gospode iz ministarstva, Zakon o spoljnim poslovima. A šta kaže Ustav Republike Srbije? Ustav Republike Srbije, uz svo stvarno poštovanje mogućnosti da izrazite svoje mišljenje i da se o tome raspravlja, i uz blagonaklonost koleginice Raguš, koja je izuzetnih demokratskih shvatanja i širine, kao i mi članovi Srpske napredne stranke, moram ipak malo da vas na to podsjetim, jer imam još dovoljno vremena. Član 99, tačka 7 Ustava Republike Srbije, šta kaže? Kaže da Narodna skupština Republike Srbije vrši nadzor na vladom Republike Srbije. A ko utvrđuje, dame i gospodo, narodni poslanici, spoljnu politiku Republike Srbije? Vlada Republike Srbije, koju predstavlja ministar spoljnih poslova, premijer, odnosno kandidat za premijera. Valjda ste čuli ono briljantno izlaganje gospođe Brnabić, ne znam na kojoj strani je spoljna politika Srbije, lepo je kandidovala to pred Narodnu skupštinu, poslanici glasali, i da naučite i vi, gospodine Gajiću, jer nije vam dovoljno što ste advokat, morate mnogo da učite u Narodnoj skupštini da biste nešto naučili kako treba. To što vi radite svaka čast kao advokat, ja u to ne ulazim jer pravnik nisam, ali ovo su ozbiljne stvari na koje moramo da podsjetimo predsednika. E sada, šta kaže ovo što je najvažnije, što su pomenule i koleginica Pilja i pre svega gospođa Raguš? Informacija. Vi dobro znate, gospodine Stefanoviću, da član 29 Zakona o spoljnim poslovima lepo kaže, tu su opet, kažem, gospode iz ministarstva, da Narodna skupština Republike Srbije dobija informacije o određenim pitanjima o spoljnoj politici Republike Srbije. Ja sam ja u pravu, gospodine Stefanoviću. Na zahtev predsednika Narodne skupštine, predsednika parlamentarnih delegacija ili pojedinih funkcioneri kojima je to dozvoljeno, ili predsednika odbora, što je zatraženo, a još uvek nije stiglo. Pa kako ste vi onda mogli, ako ste vi ozbiljan čovek i rekli ste da ćete vi ozbiljno da vodite odbor za spoljne poslove, mogli da zakažete ovaj odbor, pri tome obmanuvši javnost, evo i koleginicu Stamenkovski i Đurđević, ona je održala konferenciju za novinare, dakle, kaže, rekao je Borko, nemojte više ništa da mu verujete, dakle, nije tačno to što je on rekao, sednica nije ni u pokušaju trebala da bude zatvorena za javnost. A da sednice, pošto kolega ste vi to pitali, u svo uvažavanje, samo nemojte onu viku onako, to je i za moj ukus previše. Dakle, da bi sednica bila zatvorena, kad stigne ta informacija po zakonu o spoljnim poslovima Republike Srbije, po tom istom članu 29, mi treba da se izjasnimo da li je ta informacija koju smo dobili, kao što je to bio slučaj pre mesec dana, nešto o čemu javnost treba da bude upoznata, ili se poslanici izjašnjavaju o tome da se sednica zatvara. I na kraju, podnošenje akta Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dakle, evo kolega Komlenski, koji je, koliko godina ste vodili nadležni odbor, i čovek advokat i sa velikim pravničkim iskustvom. Da li je moguće da vi to ne znate, gospodine Stefanoviću, da predlog ovakvog akta, kao što je rezolucija, kao što je deklaracija, može da dođe na sednicu nadležnog odbora, a da pre toga nije uvrštena voljom narodnih poslanika u dnevni red Narodne skupštine? Naravno da ne može. Pogledajte, dame i gospodo narodni poslanici, ovo su vrlo ozbiljne stvari. U predlogu mnogih poslaničkih grupa su razne rezolucije
formiranje anketnih odbora, deklaracije i tako dalje. Je li to tako? Je li to čeka izjašnjavanje za uvrštavanje u dnevni red Narodne skupštine? Pa, znate, vi imate sa svojom ovom rezolucijom prioritet u odnosu na neke, vi to sebi onda dajete za pravo. Jeste vi kao predsjednik odbora stavili svoj predlog rezolucije, nego neke druge poslaničke grupe koje rezolutno žele da se Skupština izjasni o ekologiji, o tako, o raznim drugim pitanjima, o socijalnim pitanjima i tako dalje. To može da bude predmet razmatranja nadležnog skupštinskog odbora samo u slučaju da je Narodna skupština prilikom utvrđivanja dnevnog reda taj akt uvrstila u razmatranje na toj sednici na kojoj se kandidovao taj akt da se o njemu razmatra. Dakle, ovde ne postoje nikakva poslovnička ograničenja, niti postoji bilo kakva uloga stručne službe u tome. Poslovnik o Narodnoj skupštini, iako ga je pisao Konstantinović sa nekim drugima iz Demokratske stranke, ovi vaši bivši, to bar nije ograničio, a tek Ustav uopšte ovo nije ograničio. Ovo je država u kojoj parlamentarna uloga je i tekako važna, ali je tačno definisano kakva je uloga Narodne skupštine u kontroli vlade. I još da podsjetim, proverila sam kod gospodina Filipovića, jer eto, igrom slučaja nisam bila u prošlom mandatu Narodne skupštine, ali sam se, vidite, kao poslanik Srpske napredne stranke, što je za mene velika čast, vratila da odgovorno radim posao za koji nas je narod birao. Gospodin Filipović mi je rekao da je poštovana i ona odredba Ustava i zakona i poslovnika da ministar dva puta godišnje, je li tako, gospodine Filipoviću, podnosi izveštaj Narodnoj skupštini, odnosno resornom odboru. Koliko mi je poznato, prošle godine u decembru mesecu je u prošlom sazivu Narodne skupštine, posle 6 meseci rada, uslov je da se 6 meseci radi u tom sazivu, ministar Selaković bio pred poslanicima ovog odbora. Ta praksa će se nastaviti i dalje, a što se tiče ove informacije, nemojte da trčite pred rudu, ona se priprema, ali kad ona dođe, verujte mi, kao odgovoran poslanik, insistiraću da se poštuje ova procedura iz poslovnika i zakona i da se poslanici izjašnjavaju o tome na koji način će ta informacija da bude tretirana na ovom odboru. Hvala vam i mislim da ćete vi kao odgovoran čovek da uputite na kraju i izvinjenje svima. Hvala vam. Ja se nadam da ćemo uskoro da počnemo da radimo, pošto očigledno šta se sve dešava ovde danas, pre uopšte što smo krenuli da raspravljamo o tačkama dnevnog reda ili bilo čemu drugome, 6 ili 7 govornika za redom pričaju istu priču, samo u svom prepevu. Da li je sazvana, da li je javnost, da li nije javnost, obaveštena. Mogu sve, ali to ćemo posle. Ono što sam hteo da vam kažem je da zaista, bar kako sam ja član ovog odbora od početka ovog saziva, nekoliko puta se odlučila je ova većina odbora, a to je i skupštinska većina, da se o nekim stvarima ne razgovara. Ja sam sada prošao ovde kroz neke datume. Ako se sećate, 20. septembra je potpisan sporazum između Ruske federacije i Srpske države Selaković-Lavrov u Njujorku. Ja sam pominjao da vidim šta se to dešava, da se potpiše bilo šta sa predstavnikom Ruske federacije u Njujorku dan nakon što je predsednik Putin najavio da će koristiti atomsku bombu. Zabranjen je bio razgovor, rekli ste, odbacili ste ova većina koju čini naravno SNS i njihovi koalicioni partneri, da o tome ne treba da se razgovara. Imali smo francusko-nemački predlog malo pre toga koji je tek stigao bio tada. Ja sam predložio, ok, ljudi, možemo mi na ovom odboru zatvorenom za javnost ili otvorenom za javnost, pretpostavljam da bi bilo zatvoreno za javnost, da razgovaramo o tome. Odbili ste predlog. Imali smo čuveni poziv za Krimsku platformu, našem predsedniku Skupštine Orliću, koji nikad nije stigao u ovaj odbor, gde se jedini na tom krimskom sastanku, odnosno u Zagrebu, to je međunarodni parlamentarni forum, su se pojavile sve države Evrope, Savet Evrope, bez Rusije, Belorusije i Srbije. O tome isto niste hteli da razgovarate.
I sada mi ovde, bez da uopšte počnemo da pričamo, pošto, kako sam razumeo, tačka prva, tačka nije čak ni otvorena, gospođa koleginica Raguš priča kako oni žele uvek javnost, kako žele informacije da teku, kako su otvoreni, to jednostavno nije tačno. Vi možete da odglumite to pred kamerama, ali to jednostavno nije tačno. Ja bih zaista voleo da mi krenemo da razgovaramo danas o tačkama dnevnog reda i da nekako prestanemo sa praksom da se kroz protokolarne stvari ili ako neko napravi grešku ili nije napravi grešku, jednostavno nije ni jasno šta se ovde desilo. Ja vidim da šest članova odbora, odnosno poslanika, govori istu stvar na drugačiji način. Ja bih voleo da počnemo da krenemo da radimo. Hvala vam. Radi istine, da bismo bili precizni u tom smislu, uvek se na ovom odboru govori o svemu. Apsolutno, što je u skladu sa poslovnikom na osnovu konkretnih predloga u okviru tačaka dnevnog reda, uključujući i tačku raznu koja omogućava, recimo, razgovor o datim temama, kao što smo donekle konzumirali na prethodnim sednicama. Dakle, samo da bismo tu bili precizni, ne ulazeći sada u to, pošto sam u ulozi predsedavajućeg, ne želim da ulazim u to da li je neko hteo, da li neko nije hteo. Predlozi za raspravu ne mogu da budu predlozi za raspravu. Može se o njima razgovarati u okviru... Predlog tačke dnevnog reda zna se kako se radi, ako se poštuje poslovnik, ako se predstavi na taj način, što u tom slučaju nije bilo tako, nije bilo urađeno pismeno, nije bilo urađeno na osnovu akta. Ne, samo da objasnim, kolega. Znači, nije to nikakvo naše neslaganje, samo da objasnim. Mora postojati neki akt da bi ušlo u razmatranje da li ulazi na dnevni red. Kao što imamo predlagače u ovom slučaju više rezolucija, tako smo mogli razgovarati o tački da je imalo određenu pisanu formu. Razumete? Konzumira se kontrolna uloga parlamenta kroz, u ovom slučaju, kroz tačku raznu, što je donekle i korišćeno u dosadašnjoj praksi, pri čemu ja ne mislim da vi nešto grešite, ja samo kažem da je to nešto što nam stoji na raspolaganju i naravno uz apel kolegama da svako ima sad pravo da se javi, ali mislim što duže budemo pričali, kasnije ćemo doći do razmatranja dnevnog reda. Gospođa Marina Raguš, izvolite. Dakle, kolega Miketiću, tražim izvinjenje jer ste obmanuli javnost malopre. I to ne radite prvi put. Znači, drsko i bezobrazno ste obmanuli javnost, rekavši da smo mi odbacili vaš predlog koji ste formalno pravno prema poslovniku o radu Skupštine priložili za dnevni red ove sedmice. Predsednik odbora vam je to pokušao da kaže na diplomatski način, ali suštinski ste obmanuli javnost. Ovo je odbor gde se o svim predlozima koji ispune formu, ja znam da je to vama problematično, jer očigledno ne kapirate da je demokratija procedura. Ne razumem šta je smešno. Hajde da vas definišem gde ste, ja vas pitam, jer se vi nepristojno ponašate. Hajde da vas orijentišem gde ste. Vi ste u Skupštini Srbije. Nijedna reč moja nije bila bezobrazna. Taj vaš... Izvinite, kolega, vi ste čovek da znaju ostale kolege koji ste iskoristili jednu priliku da pozdravite predstavnike Ukrajinskog odbora za spoljne poslove, pozdravom, slava Ukrajini, drage kolege, to treba da znate. To je kolega Miketić uradio, čisto da znate. A sada ste obmanuli javnost i treba da se izvinite, jer to što ste rekli nije tačno. Hvala. Hvala lepo. Uvaženi predsedniče, dame i gospodo narodni poslanici, prvo, uvaženi predsedniče, ja ću vas moliti da koristite mogućnosti vaše po poslovniku da ova sednica ima neki normalan tok. Nažalost, ona to do sad nije imala. Vezano za navode mojih prethodnih govornika, mogu u delu da se složim u kojim su oni pričali vezano za zbrku, za, ajde možemo reći, mislim da je preterano teška reč, skandal u vezi koji prati celu ovu sednicu, ali ne bi išao toliko daleko da smatram da je to nešto
dramatično i da će to naneti neku naročitu štetu. S tim u vezi, mislim da je obrazloženje koje je predsednik odbora dao po meni sasvim odgovarajuće i da kažem da nisam imao priliku da čujem izjavu koju ste dali u medijima, prema tome ne mogu isto ni da komentarišem. Što se tiče sazivanja ove sednice, ne bi se složio sa kolegama koji kažu da je ovo sazvano nešto brzinski i da nisu dobili materijal. Ja sam dobio saziv ove sednice pre 5 dana uredno sa svim materijalom. Složit ćete se, mnogo više vremena nego kad se sazivaju sednice Narodne skupštine. Sve ovo što se do sada desilo, kao što je kolega Miketić rekao, smatram da pređemo preko toga i da počnemo da radimo, jer pred nama je obiman i vrlo važan dnevni red o kome danas treba da raspravljamo i samo se nadam da sve ovo što se desilo neće biti neko opravdanje da ova sednica danas se ne održi nekim slučajem. Hvala lepo. Ja zaista ne mogu da verujem, uvaženi predsedavajući, poštovane kolege, da su nama ovde falsifikovani potpisi, a da se nama kaže da mi ponavljamo jedan za drugim o čemu se tu radi, šta otprilike podižemo toliku dramu zbog toga. Prosto ne mogu da verujem da to čujem od kolega i ne vidim smisao da se sednice ovog odbora ovako zakazuju i ovako vode. Transparentnost u radu poslanicima Srpske napredne stranke je veoma važna i ovo je zaista ozbiljan propust i zaista ne mogu da verujem kako je moglo ovako nešto da se desi. I kolege su tražili izvinjenje od vas, predsedniče odbora, a ja tražim i odgovornost za ovako nešto. S druge strane, slažem se sa koleginicom Natašom Jovanović. Ja mislim da je ovakav predlog rezolucije za plenum, sve se rezolucije uvek predlažu, bilo kog tipa, bilo da na plenum, onda se o njima glasa, ako se, znači, izglasa, raspravlja se i o njima i onda se na kraju donosi konačna odluka u danu za glasanje. Posebno mi je teško, zato što imamo ozbiljnu krizu na Kosovu i Metohiji, da se Odbor za spoljne poslove bavi ovim temama, a ne nekim suštinskim o kojima mi zaista treba da raspravljamo. Završilo se. Hvala. Hvala vam. Ja sam htio zaista da se javim, da pokušam koleginici Raguš da odgovorim na ovo njeno neprijatno izlaganje. Kako da vam kažem, vi ste zaista poznati neko ko mirno govori. Drago mi je ako sam rekao neku istinu koja vas je toliko iznervirala. Ako krenemo od toga što sam izgovorio vezano za procedure, vi ste rekli da je demokratija stvar procedura, ja bi se tu složio. Gde je onda taj poziv predsedniku Orliću pred ovim, a vi ste potpredsednik ovog odbora, očigledno nije stigao, ali tako. I jedino se gospodin Orlić sa kolegama iz Belorusije i Rusije nije našao na tom sastanku. To je očigledno jedan propust. Tako da, ja mislim da ovo što se ovde pokušava, i pokušat ću ponovo da objasnim, mislim da je vreme da zaista krenemo da raspravljamo onome o čemu treba da pričamo, a ne o procedurama, jer svaki put, naravno i o procedurama, ali svaki put zaista, kada nešto nećete o nečemu da razgovarate, a naveo sam ovde 3 ili 4 primjera kada sam za to pokušao i možda ste me pogrešno razumeli, ne danas, nego u prethodnih 6 ili 7 sednica, to je nekako odbijeno, odnosno izglasano da se o tome ne razgovara. Tako da ja zaista mislim da je vreme da pričamo o nekim stvarima za koje je ovaj odbor i nadležan, a to je spoljna politika. Ali svaki put kad vam nešto ne odgovara, ili se bavimo procedurama, ili jednostavno neki poziv nestane u proceduri. Lost in translation. Hvala vam. Replika 2 minuta. Kolega Mikitiću, ne znam ko je izgubljen u
prevodu, ali mislim da smo pričali o svemu ovome i nekoliko puta smo vam rekli, dakle, zlonamerni ste. Da, kada dođe, izvinite, ja vas nisam prekidala. Ne, nisam. Trebalo bi da se prisetite, imamo snimak. Ja vas nisam prekidala. Ja sam reagovala pojačanim decibelima na vaše ponašanje dok sam ja pričala. Ali jednu ružnu reč vam nisam rekla. Iznosite neistine. Znači, kada pozivi dođu na lično ime, kao što je to ovo slučaj sa predsjednikom Orlićem, sve je po proceduri urađeno, nije došlo na vaše ime, nego na ime predsjednika Skupštine. Ali sada bi ja trebalo da ulazim da vam objašnjavam i poslovnik o radu i demokratske procedure, Skupština jeste skup procedura, imamo stručne službe, pa ako vam je do toga stalo, onda se konsultujte sa njim. Ali vi se nijednog momenta, čak ni džentlmenski, jednoj ženi, kao što sam ja, niste izvinili što ste manuli malo pre javnosti. Dakle, o svemu o čemu ste vi hteli da pričate, razumevajući na sebi svojstven način procedure ove institucije, pa mi smo već pričali na ovom odboru za spoljne poslove, vi ne osjećate potrebu da se izvinite zbog toga što obmanjujete javnost, kao što vidite ovde su predstavnici medija i mi to imamo u streamingu. I to je vama sasvim u redu. Međutim, ono što sam ja htela konačno, s obzirom na sve ovo što se danas desilo, a razumela sam koleginicu Jovanović da se to odnosi na mene, na moja najšira moguća shvatanja demokratije, od sada ćemo malo drugčije, od sada ćemo strogo po proceduri, stoga predlažem pre prelaska na dnevni red članovima odbora za spoljne poslove da se ova sednica sa ovim dnevnim redom odloži zato što nisu ispunjeni uslovi za njeno održavanje, nismo dobili informaciju Ministarstva spoljnih poslova koju smo tražili. Što teško vam da sedite? Hoćete staviti predlog na glasanje? Ne. Ne, ja sam izrazila predlog. Jednako kao i ja. Hvala lepo. Hvala gospođi Raguš. Naravno da ćemo staviti na glasanje. Pre toga samo par stvari da kažem. Žao mi što se ovo ovako dogodilo. Ponovit ću još jednom. Obavešten sam zvanično. Verovatno očigledno je u pitanju ozbiljna omaška, iako nisam subjektivno odgovoran, ljudi iz stručne službe koji su izgleda imali deluziju neku ili su sanjali loše. I ja se i njima izvinjavam, a takođe kolega drugi put danas izvinjavam svima članovima odbora, drugi put danas. Treba bolje da se slušamo, zato što je došlo do ove situacije koja, ponavljam, apsolutno nije namerna. Ja sam srećan što je sednica odbora za spoljne poslove imala normalno uključenu javnost. Mislim da je to u vrhunskom interesu građana Srbije koje predstavljam. Dakle, to zaista izvinjavam se svim članovima odbora, iako zaista, verujte, nikakva namera ne postoji od strane moje lično, a verujem ni od stručne službe koja je meni prenela takvu informaciju. Izvinjavam se svima pojedinačno i grupno. Posebno poslanicima Srpske napredne stranke. Posebno poslanicima Srpske napredne stranke, koji su pokazali kroz vaše izlaganja da jako žele javnost ove sednice, što mene neizmerno raduje, jer je to moja želja svih ovih meseci koliko smo pripremali ovu sednicu. Dakle, i pre nego što predlažem dopunu dnevnog reda na osnovu predloga zamenice predsednice odbora poslanice Raguš, da se sednica odloži, ja sam dobro shvatio, do daljnjeg. Dakle, molim vas da se članovi odbora izjasne o predlogu. I samo tehnički, molim vas, da se... Dobio si repliku. A pa ne može replika na repliku. To sam i ja pitala, jesu dobili pa... Zašto nismo dobili?
Nemamo odgovor. Zašto su predstavnici ministarstva, da čujemo zašto ga nismo dobili? Pa nema. Mi treba da glasamo što je... Meni je žao što ako ponovo se vidi da se ne slušamo, kolega. Dovolite ljude iz ministarstva, nemaju oni veze sa tim. A kako znate, gospođo Jovanović, šta ću ja da kažem? Dobro, znam, otprilike. Mislite? Da. Čekajte, treba da glasamo u predlogu. Da, da. Čekamo da se osposobi sistem. Da. Ne, čekamo da se osposobi sistem. Nije do nas. Dakle, izveštaj Ministarstva spoljnih poslova je poslat kurirskim putem, kao što sam rekao na početku sednice. Obavešten sam zvanično da je to urađeno, da je ispunjen uslov koji su tražili, međutim, do danas nije stigao u odbor. Ja to mogu da tumačim na razne načine, ali neću to činiti sad na sednici. U svakom slučaju smatram da je to krajnje neozbiljno, neprofesionalno i nedolično tog ministarstva. Ali to je sad moj lični stav. Hvala. Čekamo da se osposobi sistem da se glasa o predlogu da se odloži sednica od strane gospođe Raguša. Bojko, ja to po njemu, kako može da se glasa o nekom predlogu, znači glasa se o dnevnom redu na sednici? Kako dopuna dnevnog reda? Pa kako može da se glasa za predlog, znači glasamo o dnevnom redu ili o predlogu za dopunu dnevnog reda? A ne može da glasamo o odlaganju sednice? Znači, sednica može da se odloži kad nema kvoruma na sednici. Nije to jedine. Pa da, ali ne postoji razlog da mi se glasamo da se sednica odloži. Ja sam istakla razlog. Razumete razlog koje ste istakli, ali ne može da se glasa o tome na taj način. I glasaš da odložiš sednicu, pa znaš kako se zakazuje sednica, nemoš sednica odlaže. Ne možeš, kad se to predlog, ne možemo ignorisati da postoji taj. A predlog, ne može o tom predlogu, ne može, kako može da se glasa o tom predlogu? Da sednica da je sad noć, glasa odbor da je noć. Sumrak. Pa sumrak, da li što sumrak. Kako ne razumemo, što bi glasalo da je? Ne znam šta je da ne. Kako može da se glasa, kako može da se glasa da se sednica odloži? Gospodine Gajić, ćete vi da uletite sa objašnjenjem, jer ja očigledno nemam... Pa postoje mogućnosti za odlaganje, ali ne glasa se o odlaganju. Zašto? Pa onda se glasa o celom dnevnom redu. Ne možete glasa o dopuni kad nismo usvojili dnevni red. Nismo ne stavili na glasanje svoje... Ko je to tačka? Ako je to dnevnog reda, ako je tačka dnevnog reda odlaganje sednice, ko je to tačka? I prva tačka dopuna dnevnog reda. I dopuna dnevnog reda šta znači? I onda se usvoja dnevni red, to je prva. Onda se usvaja ceo dnevni red sada. A ne, mi zaglasamo da se odloži sednica. Pa znači... Ide dopu na dnevnog reda i onda je posle prva tačka dnevnog reda. Prvo se glasa za dopu. Onda se ova briše. Onda se sve briše. Pa ako prvo usvojimo kao dopu na dnevnog reda da se odloži... Samo moment. Dakle, pošto nema tehničkih uslova, morat ćemo pristupiti glasanju o predlogu dopune dnevnog reda predloženog od strane gospođe Raguš. Molim vas da se izjasnite o kojoj od prisutnih poslanika dizanjem ruke, ko je za dopunu dnevnog reda, a dopuna se sastoji u tome da se današnja sednica odloži iz razloga jer nemamo formalno ispunjen uslov o izveštaju Ministarstva spoljnih poslova. Molim vas da... Hvala. Kako, da li može da se izbroji sa ovim? 12. Koliko? 12. 12 za. Konstatujem 12 za. Ko je protiv? 3. 1, 2, 3. Hvala. Konstatujem da je odbor usvojio dopunu dnevnog reda. Stavljam pred... Dakle, molim vas. Predlažem dopunu dnevnog reda uz ovu tačku, tačka 2 sa dve nove podtačke, inicijativa za posete, učešće na centralnoj proslavi Dana Republike Srpske u Banja Luci, Istočnom Sarajevu,
poziv na posetu delegaciji poslaničke grupe prijateljstva sa Grčkom u Narodnoj skupštini parlamenta Republike Grčke krajem januara i tačka 12 poslaničke grupe prijateljstva koju je podnela poslanička grupa Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve. Dakle, time bi bile izvršene dodatne dopune dnevnog reda. Ko je za ove dopune dnevnog reda da se stave na dnevni red? 1, 2, 3. Cijele sednice. Ja ne znam što vi ste dobro. Radili. Ko je protiv? Niko? Niko nije glasao. Konstatujem da odbor nije usvojio dopune dnevnog reda. Prelazimo na razmatranje toga da na predloženi dnevni red. Ko je za predloženi dnevni red da bude usvojen na ovaj način? Nemate kvorum. Nemamo kvorum. Jer smo mi... Ok. Hvala puno prisutnima. Konstatujem da odbor nema kvorum i da je završena današnja sednica. Hvala.